ljudi, izađite, glasajte, glasajte za manje loše. Mora da se uspostavi sistem. Promenio je vlast i nekako, neko uzjaše na ove nerazvijene demokratije i koristi inače slabosti tog sistema koje se pokazuju u čitavom svetu demokratskog. Da to traje ne znam koliko godina i da gubimo i samopoštovanje i gubimo vreme. Jedina vrednost koju čovjek u životu ne može da zadrži i sačuva je vreme. Ono prolazi u svakom slučaju, da. Ali ako ga ne iskoristite na pravi način, onda je bespovratno izgubljeno. To je vreme našeg života. Već su prošle, ne znam, od onih 90 i koliko godina je to, više od 30 godina. To je... U Hristovo vreme prosečan život je po Frišu bio u dnevnicima njegovim 27 godina. Ljudi, život nam prođe u ovom.